Novi trener rukometaša Radničkog Zlatko Petronijević obavio je prozivku igrača i odradio prvi trening sa ekipom. Iskusni stručnjak je posle napretka iz Kruševca vodio nekoliko domaćih klubova, a jedno vreme radio je u Grčkoj. Cilj je da Radnički igra dopaljiv rukomet i izbori plasman u play-off. Radnički je sigurno jedan stabilan superligaš, ajde sad da kažemo superligaš, jako se liga zvala Arkus, ali nebitno. Znači, stalni član najvišeg ranga takmičenja sa dobrim igračima, sa dobrom organizacijom kluba. I za mene to bio veliki izazov i mnogo mi je drago što sam u takvom kolektivu. Sve što budemo radili, radit ćemo u Kragujevcu, nigde ne idemo van Kragujevca. Prve dve nedelje radimo na fizičkoj pripremi, posle te dve nedelje već kreću prijateljske utakmice i uigravanje za prvenstvo. U odnosu na prošlu sezonu bilo je promjena u ekipi. Nakon odlaska golmana Dejana Zlatanovića, Radnički je doveo talentovanog Nikolu Perića iz Crvene zvezde. Posle angažmana u Poljskoj u klub se vratio iskusni pivot Veljko Davidović, a ekipu je pojačao i levi bek Petar Panić, koji je igrao u Kataru. Prvo sam jako srećan što sam došao u klub i u ekipu kao što je Radnički. Kao što sam već i ranije rekao, godinama ih krasi neka lepa atmosfera i nadam se da ću da se uklopim u taj sistem i da nastavimo tako. Očekivanja su prvo da svi budemo zdravi, pustit ćemo da priča ovo teren iza nas, daćemo sve od sebe, naravno svaku utakmicu, svaki trening, pa šta nam Bog da. Ekipa je odlično sastavljena, na svakoj poziciji imamo po dva igrača, što je vrlo, vrlo bitno, jer prvenstvo je zahtevno, dugo će da traje, ima i play-off, ukoliko uspimo da se domognemo play-offa, tu će svi igrači da nam budu od velikog značaja. Kažem, kompletni smo na svim pozicijama, što je vrlo dobro i za konkurenciju, a i uopšte za prvenstvo. Kako bi se ekipa što bolje uigrala, Radnički će odigrati nekoliko kontrolnih utakmica do starta sezone. Prve provere rukometaši će imati sredinom avgusta protiv Metalca iz Kraljeva i Leskovačke Dubočice. Takmičenje u Superligi počeće 9. septembra.